Ono što je važno, moramo tih 6,5 kilometara tamo preko Jaska do Deurića, do Rume, da napravimo da bismo uvezali celu Frušku goru i to ćemo odmah da krenemo da radimo, jer to je važno i za vas koji ovde živite, ali je to važno i za sve ljude iz Beograda i Novog Sada koji dolaze u ovaj deo Fruške gore, rekao bih, jedna od najlepših planina u celoj Srbiji. Nedaleko odavde radi se Fruškogorski koridor koji će povezati sa Novim Sadom. Konačno ćete imati lak, brz, najbolji autoput. Već za neki dan otvaramo, za mesec dana, tačnije otvaramo Ruma-Šabac autoput. Nećete više morati da prolazite kroz Jarak, Platičevo-Hrtkovce, kroz naseljena mesta gde, i da gubite vreme, već da idete direktno do Šabca, Beograd-Šabac, možda 45 minuta, ne više od toga.